Znaš. Imate, ne znam kako se zove, mali na Pinku što vodi ovaj emisiju od Isidore Bjelice sin. Aha, da. Ovaj mali. Lav, Lav. Love, E, da, on da, ima da. na svom Facebooku da je završio kurs za holokaust 3 meseca u Izraelu. To mu je referanca. Kurs za holokaust. To mu je, ovaj, kako da ti kažem, in preporuka da bi mogao negde da radi. Ne smeta mi što se mene tiče. Evo nek sedne sa mnom da pričamo o holokaustu. Kom holokaustu? Prema Srbima? Čekaj, kom holokaustu? Kad kažem prema Srbima, prema srpskim Jevrejima, nek sedne sa mnom da mi kaže koliko je srpskih Jevreja ovde stradalo.